Da, i mi bi još da pričamo o sportu, zato smo pozvali našeg kolegu Marka Kulića iz sportske redakcije. Marko, dobro jutro i dobro nam došao. Dobro jutro. Evo, juče je odigran i poslednji meč 24. kola domaće Superlige. Zvezda pokazala tako da se nije mnogo poremetila utakmicom sa Milanom. Da, Zvezda je stvarno pokazala jedno jako sigurno izdanje juče protiv Novosadskog Proletera. Praktično od prvog minuta je imala inicijativu, sigurna pobjeda od 4-0, tako da Zvezda se sad definitivno vratila u domaće obaveze i već na toj prvoj prepreci posle te nesrećne eliminacije protiv Milana stvarno je pokazala dominaciju. Jeste to negdje očekivalo? Je li bilo važno da ova utakmica prođe sa više od 2-3 gola? Pa, bilo je... Mislim, ja verujem da bude ubedljiva, eto tako da kažemo, to znači to. Naravno, ali ja verujem da je za Zvezdu bilo pre svega važno da se pobedi ta utakmica, posebno nakon tog meča sa Milanom. To je bilo, ja verujem, prioritetno njima, ali stvarno su pokazali tokom svih 90 minuta da će pobediti samo 1-0, nego... Pa dobro, da, jesu pokazali dominaciju, negde se to i videlo posle utakmice sa Milanom, oni doček navijača, čuveno izvođenje kornera, gol, radovanje i to je negde i pokazalo da i bez obzira na eliminaciju iz 16. finala Ligi Evrope, da i dalje vlada sjajna atmosfera u klubu i da će samo nastaviti sjajno rezultate. Naravno, baš je na tom treningu i to i pokazano. Tako da Zvezda sad se definitivno vraća Superligi i Kupu Srbije, a u Superligi je ima 6 bodova više u odnosu na Partizan, a i meč manje, tako da pričao sam i ranije, Zvezda je na nekom sigurnom putu ka tituli, ali što se tiče nekih ostalih mečeva, ono što će sutra biti jako zanimljivo, već naredno 25. kolo Super lige i derbi između Partizana i Vojvodine, to je jedan jako zanimljiv duel. Vojvodina može... Iz više aspekata, jel? Da, iz više aspekata. Vojvodina bi se eventualnom pobedom mogla približiti malo Partizanu i ta razlika između drugog i trećeg na tabeli bi bila manje. A zanimljivo je i to što, na primjer, Partizan gotovo 2 godine nije izgubio od Zvezde u večitom derbiju, a, na primjer, od Vojvodine je u poslednjih 8 meseci izgubio čak 3 puta. 2 puta u prvenstvu i jednom u finalu, onom finalu Kupa Srbije. Tako da i sa tog aspekta je i tekako jedan derbi. Iako Vojvodina sad nije baš u najboljoj formi u odnosu na prvi deo sezona. Da, Vojvodina sad u prethodnom kolu 1-0 iz penala. Da, iz penala 1-0. Imao je tu i napredak svoje šanse, tako da bilo je teško, ali eto, uspeli su da ostvare pobedu. Partizan stvarno protiv Inđije bio jako dominantan. Evo, Asano je proglašen za igrača kola, tako da nas sutra, verujem da nas očekuje jako zanimljiv meč koji će opravdati taj epitet derbija. Taktički ili otvoreno? Pa ja verujem otvoreno. Ja verujem otvoreno, da. Tako da, eto. Eto, pratit ćemo i svakog izveštaja u našim... Da, sutra u 16 časova je utakmica. Eto. Znači, rezultat u dnevniku, a izveštaj u Vojvođanskom. Pa da, otprilike. Mada u 16 časova počinje, tako da ćemo imati... Tada će već biti drugo poluvreme. Dobro, biće rezultat, to mislim. Biće, da. A sam kraj utakmice... Gledaoce sve, da. Nakon priče o fudbalu, da se osvrnemo i na košarku. Prethodnog sportskog vikenda Nikola Jokić nastavio je da briljira. Pa eto, koliki je sad bio njegov udar u trenutku njegovog tima? On je postigao triple-double u pobedi svog Denvera nad Oklahomom. Nastavlja sa odličnim partijama, a sad se to odražava i timski. Denver je sada na toj 7. poziciji u zapadnoj konferenciji NBA lige. To je pozicija koja vodi Denver u play-off, tako da sad kako i individualno, tako i timski, Jokić može da bude vrlo zadovoljan. Tu napomenuo bih da je sinoć igrao i Sacramento, za koji nastupa naš Nemanja Bjelica. U jednoj jako čudnoj utakmici izgubili su od Charlotte-a. Nemanja Bjelica je postigao 11 poena, tako da sa te strane možemo mi biti zadovoljni, jer ne igra tu, eto, samo Jokić nego igra tu. Šta se dešava sa Bjelicom? Dugo nije bio u rosteru, dugo ga nije bilo na terenu, onda dobio neke minute na kašičici, pa je dobro iskoristio.
Videli smo, ne u prethodne, nego pre dve utakmice je dao čak i koš za pobedu iz one neke akcije iz ugla terena. Ide na bolje njegove utakmice, ali negde, da li je pogrešno reći da se stvara utisak da mu više ta sredina ne prija, da negde možda trebamo da očekujemo da će menjati klub. Pa da li je to možda zbog odlaska Bogdana Bogdanovića? Ja verujem da je njemu to dosta otežalo, zato što jedno je kada su dva naše igrača tu, pa onda oni međusobno se podržavaju, a sasvim drugo je kao on sam. Pa dobro, nema ni Jokić nikog u Denveru. Da, ali... Ako izvojimo Melona, da. koji je posetio Sombore. Evo, prilike, da, koji su onako braće, bukvalo, ali verujem da je i to ima uticaja. Odlazak Bogdana Bogdanovića u Atlantu, ali evo, sinoć je postigao 11 poena, stvarno imao sasvim solidan učinak, ali njegova ekipa izgubila. Vodili su 123-15 minut pre kraja i na kraju je Charlotte preokrenuo na 127-126 u posljednjem minutu. Tako, eto, to je. Šta je košarka? Ali uvek treba biti zadovoljan i posmatrati naše igrače najviše u kontekstu koliko te njihove igre mogu kasnije da se prenesu na igre za reprezentaciju. I na reprezentaciju, to ćemo videti. Da. Ima do toga. Ima. Da, evo, imamo još malo vremena da se osvrnemo na ne baš lepu vest koja nam stiže iz sveta atletike. Ivana Španović zbog povrede će propustiti evropsko prvenstvo koje bi trebalo da bude održano sad u martu. Da, od 5. do 7. marta u poljskom Torunu. U pitanju je povreda zadnje lože leve noge, a ona je na svom YouTube kanalu objavila da će tokom danas saznati koliko je ozbiljna, ozbiljna njena povreda. Tako da, mada sudeći po nekim toj njenoj izjavi, ona bi trebala da bude spremna za Dijamantsku ligu koja će biti održana u maju, pa samim tim, naravno, ne dovodi se u pitanje ni njen nastup na olimpijskim igrama u Tokiju, za koje je naglasila da će biti njen poslednji, s obzirom da ona ove godine puni 31 godinu. Tako da sada ona se najviše usredsredila na pripremu za olimpijske igre. A da je nastupila na ovom evropskom prvenstvu, imala bi velike šanse da četvrti put zaredom osvoji zlatnu medalju, ali eto, pošto nije... Ali dobro, eto, tempiranje forme za olimpijske igre je sigurno važnije u njenoj karijeri. Od evropskog prvenstva. Verujem, to bi bio i vrhunac. Jeste. Marko, hvala ti puno na izdvojeno. Hvala ti da što si došao kod nas. Informacijama kada je reč o sportu i navijamo sutra u derbiju Partizana i Vojvodine. Da.